9:11. Evo nas ponovo u studiju nakon vesti i ljudi događaja. Interesantna tema i dosta aktuelna u našem gradu. Pričat ćemo, imali ste prilike juče u vestima da vidite. Pričat ćemo o akvaparku, zatim pričat ćemo i o ostalim aktuelnim infrastrukturnim radovima u Boru. Ako budemo imali vremena, pričat ćemo i o uređenju pijace. Sa nama u studiju Igor Janković, član gradskog veća u Boru, kome najpre želim naravno dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan, Elvira, vama i gledocima televizije Bor. Pa hajde da krenemo sa akvaparkom. Kao što sam rekla, vi ste juče dali izjavu za našu televiziju, pa oni koji nisu gledali, da krenemo od samog početka za one koji ne znaju kad kreće sa radovima, kako se planira da se to odvija i kad se planira taj završni rok. Da, jedan od velikih infrastrukturnih projekata koji je planiran da se u Boru realizuje ove godine i u narednoj godini jeste projektovanje izgradnja akvaparka. Eto, mi smo negde na početku tog procesa. Raspisana je javna nabavka za projektovanje, odnosno za izradu projekta za građevinsku dozvolu za ceo kompleks, projekat za izvođenje za prvu fazu i samo izvođenje te prve faze akvaparka. Očekujemo da se ceo taj proces javne nabavke završi za nekih mesec dana, nakon čega nadamo se da ćemo dobiti izvođača i da krene realizacija samog projekta. Negde je rok za projektovanje, za izgradnju je početak naredne kupališne sezone. Znači, to je ono što smo mi planirali i što smo kroz projektni zadatak i postavili kao cilj. Znači, građani Bora bi trebali za narednu kupališnu sezonu da imaju... Dobro, to je relativno brzo. Da, potpuno novi osveženi postojeći bazen. Odlično, to će vizualno skroz drugačije da izgleda. Tako je, tako je. Beš 7 nekih bazena se pominjalo, ali tako? Znate kako, idejnim rešenjem definisano je izgradnja akvaparka, celog kompleksa, ukupno 5 faza. Prva faza definiše uređenje postojećih bazena, uključujući pristupni plato iz ulice Zeleni bulevar, uključujući i sanitarne prostorije, onda one lokale, onaj bar. To je još gore, izvinite, da se nešto popravlja, već što ima. Više posla treba, ili tako? Pa da, uvijek majstori kažu da je teže nešto renovirati nego napraviti novo, ali naš sportski centar je jedan od najlepših u zemlji, to stoji, međutim, eto, zub vremena je uzeo svoje i svakako je... 30 godine i više postoji već. Neophodno je osveženje samog sportskog centra. Tako da, eto, u toj prvoj fazi doterat ćemo ceo taj kompleks spoljašnjih bazena na neki novi prihvatljivi nivo, moderniji. Zadržat će se postojeće stanje, postojeći vizualni izgled će biti gotovo isti, samo što ćemo ga renovirati. Znači, na mesto postojećeg jednog tobogana imat ćemo 5 novih tobogana. Pripadajuća plaža spoljašnja će biti takođe renovirana, terasa, ona bazenska terasa iznad lokala koja gotovo da nije imala nikakvu funkciju. Jasno, imala efekt, redko kod da išu. Ona će imati sad neki novi izgled, novu viziju. Jednostavno, aktivirat ćemo taj prelep prostor koji ničemu nije služio. A dobro, možete biti sportskih igara, vaterpolo, utakmica nekih ili nešto? Mi pre svega očekujemo da bude više posetilaca. Da. Više posetilaca sa novim atrakcijama, novim izgledom i... Pa uvek kad je nešto novo, sigurno će biti barem te prve godine. A definitivno i dalje, koliko dugo postoji sportski centar, to je bazeni, oni jesu dalje aktuelni. Jeste. Naši bazeni su zaista prelepi, funkcionalni i ovim ulaganjem ćemo samo podići sve na jedan viši nivo i nadam se privući i goste iz okolnih gradova. Tačno, jer posle ide tu i onaj drugi deo tamo kod metalurga kad se bude izgradio, pa će biti još više, taman odu ljudi nešto kupe, ovamo dođu ovde, okupaju se. Nadamo se da će to biti baš sve stvarno... Cilj je da Bor, pored industrijskog centra, pored rudarskog centra, bude i turistički centar Istočne Srbije. A kao što rekoste, da. Imamo i potencijala, imamo i novca da realizujemo ovako velike projekte. Tačno. Ja sam skoro, tek kad odim sa strane, vidim koliko u stvari je ovo ovde mi što imamo mnogo lepo i, nažalost, nije toliko iskorišćeno u komercijalne svrhe kao neki drugi što koriste, ono, gledam reklame, to je sve wow, a kad se ode, pa i nije nešto specijalno.
Ali evo, ovo je jedan živi primjer da ćemo i mi možda ući u neke turističke vode malo više i malo jače. Mi se zaista nadamo i radimo da se to obistini. U stvari, tako je. Ovakav kompleks u istočnoj i južnoj Srbiji ne postoji sigurno. Ono što sam se ja lično sam uverio jeste da će naš akvapark biti nalik Bačkom Petrovcu, odnosno onom čuvenom Petrolandu. Znači, bukvalno će biti copy-paste varijanta. Tako da je to jedan fascinantan objekat i treba će vremena da se sve to izgradi. To moraju da znaju građani. Jednostavno, investicija je višegodišnja, iziskuje i dosta para, tako da će u zavisnosti od sredstava u budžetu, u zavisnosti od prioriteta i ceo kompleks biti izgrađen. Sa izgradnjom tog celog kompleksa koji će se prostirati na oko 3 hektara, mi ćemo dobiti još 7 nekih bazena. Ta druga faza koja je i najveća, najobimnija, ona obuhvata 4 nova bazena, bazen sa takozvanim nekim family toboganom, kamikaze tobogan, to je ogroman visoki tobogan za one ekstremne kupače. Imaćemo hidromasažni bazen, rekreativni bazen i svu prateću opremu koja treba da podrži ceo taj veliki kompleks. To je neki wellness centar plus bazeni, otprilike, na otvorenom sve. Tako je, znači bit će tu mesta i za rekreativce, i za sportiste i jednostavno obuhvatit ćemo svu ciljnu kategoriju, sve grupe stanovništva, svako će naći sebe u celoj toj priči. Ono je četvrta i peta faza su isključivo namenjene za decu. U četvrtoj fazi se grade dva bazena, jedan baš za onu najmanju decu i za malo veće, za decu srednjih godina sa toboganima. Peta faza je izgradnja dečijeg vrtića i rekonstrukcija postojećeg restorana Medalja sa novom terasom, tako da će stvarno taj prostor da dobije jedan fascinantan izgled. Dakle, porodica dođe i onda decu smesti u jedan deo, ali tako mogu roditelji da se kupuju u drugom bazenu, pošto je taj mali verovatno bezbedniji za decu. Tu mogu i da jedu i sve, znači imaju kao mali neki, kao grad u malom na nekih 2-3 sata koje provode tamo. To će biti u stvari jedan mogućnost da porodica ceo dan provede i da se zabavi kod nas u Boru. Još kada sve to zaokružimo i shopping mallom i novim sportskim kompleksom, zaista će Bor biti jedan modern, jedva čekamo, naravno svi, ali vreme brzo leti, to će veoma brzo da dođe i veoma brzo će sve da bude stvarno. Pa da se vidimo tamo negde za 4-5 godina otprilike, pa da kažemo, onda kad smo pričali, evo sad imamo sve crno na belo. Tako, ja se zaista nadam da će biti tako i da će građani Bora podržati sve ove projekte kojima se mi bavimo i na kojima radimo, jer je to za dobrobit pre svega nas Borana, građana Bora, a nakon toga i za sve ostale buduće posetioce. Tačno, jer ako dolaze ostali posetioci, mi ćemo imati priliv finansijskih sredstava u naš grad, u našu kasu. Kako da ne, kako da. Što se tiče ovih nekih ostalih projekata, šta se još radi po gradu? Malo pre smo pričali interno, pomenuli ste neke rupe, znači to se sve sređuje, putevi se sređuju, ali tako? Naveliko ta građevinska sezona počinje. Ono što je još uvek nepoznanica, to je kada ćemo završiti javnu nabavku za asfaltiranje puteva u gradu i u selima. Znači, kompletno, dakle, celi puteve. Tako je. Kao što znate, rekordan iznos je u budžetu namenjen za tu nabavu, za tu namenu 500 miliona dinara. Do sada je najveći iznos bio 350, sad je bukvalno skoro pa dupliran. Tačno. Očekujemo da u narednih mjesec dana bude završena nabavka, da konačno krenemo sa radovima. Dobro, kad krene je lepše vreme, toplije, da. Jer ipak građane to i najviše interese. Putevi, parkinzi, trotoari, to je ono što je njihov fokus. Pogotovo u parkinzi. Dobro, dosta smo rešili što se tiče parkinga. Jesmo. Radili smo. Su se navikli Borani, pošto znam da je bilo ovako interno, nešto mislim da se nisu, njima je tako čudno da sve što radiš mora da platiš, ili tako? Kako kad odemo u Zaječar, zna se, plati se parking pa se ostavi vozilo, a zar nije to bezbednije i sigurnije tako? Jer dobro, do duše sve tu se ne može ugoditi, nikad ne možemo svima ugoditi, ali svakako je sada mnogo lepši izgled, nema one rizle, pijace, to se sve sredilo,
Rampa je stavljena, stvarno mnogo lepše izgleda. I kad već pričamo o pijaci, i ona se sređuje. Dakle, sve se sređuje i sve se vraća, to jest ne na staro, nego sve idemo na napred, ali tako? Pa da, ja sam jednom prilikom napomenuo da mi modernizujemo sve segmente grada i sela. Da se opet vratim na te parkinge, mi zaista mnogo radimo na pronalaženju mesta da pravimo dodatne parkinge. Evo, sledeći naš korak jesu te neke spratne garaže, montažne, jer prosto postoji delovi grada da više nije moguće naći prostor za novi parking, tako da mora da idemo u visinu. I dosta mali broj zgrada ima garažu u sklopu zgrada. Jednostavno, očigledno da nemamo dovoljno te parking infrastrukture za onoliko vozila koliko imamo u gradu. Znači da nam standard nije loš, čim svaka kuća možda ima po dva automobila. Standard nam je više nego dobar. Igore, šta možemo još nešto da kažemo ovako što bi zanimalo naše gledaoce, a da se tiče te infrastrukture? Dakle, rekli smo za akvapark da će krenuti, naravno, kad krenu javni radovi. Ja mislim da je građanima najbitnije da vide finalan proizvod. Jer što bi se oni mešali u nešto u što se ne razumiju, ali ako se nešto obeća, ispunit će se. Jeste. Upravo ste, građani jednostavno žele da vide to što smo im obećali, to što njima treba, to što oni nama predlažu. Treba vremena za sve. Zapravo mislim nama i mi živimo u ovom gradu. Tako je, jednostavno potrebno je vreme da se takve stvari realizuju. Projektno-tehnička dokumentacija iziskuje dosta vremena, pogotovo za ovakve velike projekte. Kad smo već kod tih projekata, ajde da kažem da ćemo ovih dana već dobiti projekat za građevinsku dozvolu za sportski kompleks u Metalurgu. Znači, eto, to je 2/3 projekata smo za taj kompleks završili. Idemo još na izdavanje građevinske dozvole, na projekat za izvođenje i možemo da krenemo sa radovima. Isto je predviđena fazna izgradnja, sada vidjet ćemo da li ćemo da radimo jednu, dve, tri faze, znači to sve zavisi od mnogo faktora, zavisi i od sredstava u budžetu, ali projektna dokumentacija je skoro pa gotova i imat ćemo čistu situaciju što se tog novog kompleksa tiče. Danas očekujemo da krene krpljanje udarnih rupa na teritoriji grada. Mi smo prošle godine to radili nekih 2-3 meseca. Nismo stigli da zakrpimo sve u gradu, naročito ove gornje delove grada, Novo Selište i Staro Selište. Znači, tu nismo prošle godine uspjeli da uđemo, nismo uradili ništa po pitanju tog problema. Tako da od danas ja se nadam da krećemo i te gornje delove grada. Povećali smo iznos u budžetu za tu namenu, nego duplo. Prošle godine smo imali 10 miliona, sada imamo 20 miliona. Krpljenje rupa će trajati u kontinuitetu cele godine, jer se uvidelo da za tih dva meseca mi zakrpimo rupe, a međutim naše javne preduzeće održava grad, raskopaju svašta nešto i to čeka narednu godinu. Tako da je sad je ideja da se to radi tokom cele godine i tamo gde ima potrebe da se odmah interveniše. Da, džabe vi zakrpite rupu, ako pukne nekad cev, oni dođu, otkopaju i onda ništa nismo uradili. Znači, krećemo sa krpljenjem udarnih rupa, krećemo sa betoniranjem staza i stepeništa na teritoriji grada i tu smo, za razliku od prošle godine, 5 puta povećali sredstva u budžetu za tu namenu, jer jednostavno ima potrebe. Jednostavno ima potrebe, građani traže, a i traže sa pravom. Zaista je većina naših stepeništa, opet kažem, pogotovo u Starom Selištu, Novom Selištu, tu zaista ruinirano i potrebno je da se jednostavno sveža. Pa dobro, vreme je dosta prošlo, tako je. Nije samo ljudski faktor u pitanju. Igore, hvala puno, nažalost, u škripcu smo sa vremenom, ali evo, nadam se da smo približili građanima i moj savjet im je da budu strpljivi i naravno sve će se već videti u narednom nekom periodu. Da se ne petljuju baš svuda gde im je mesto. Jeste, samo strpljenja i razumevanja. I nisu ovo jedini projekti na kojima mi radimo, znači, pored ovih turističkih sportskih kompleksa, mi uveliko već radimo i na projektu za izgradnju nove bolnice, na rešavanju problema toplane. Znači, jednostavno radimo na svim poljima i svim pravcima. Nešto ide, tako je, nešto ide brže, nešto ide sporije, ali se radi sve. Tačno. Hvala vam još jednom. Molim. Mi ćemo brzo sada da uključimo i Saru Stojičić, dopisnika radio televizije Bor iz Zaječara, da čujemo koje su tu aktuelnosti u Zaječaru. Dobro jutro, Sara.